I ovaj jako zanimljiv razgovor Tare i Maje. Ja ću postaviti samo Maji kratko pitanje. Da li si trudna i koliko ti kasne? Nisam trudna. Ovo su ženske priče. Ja sam pričala sa Tarom o nekom iz spoljnog sveta. Ja kao slobodno mogu raditi što god hoću. To je jasno. Pustite, sačekaj. Isto tako, nemam nikakvu potrebu da se pravdam o svom privatnom životu. Naravno, kao što je ovdje od većine ljudi privatni život u spoljnom svijetu jako nebitan, ali s obzirom da sam na klipu jako ja pričam o svom životu, pretpostavila sam da će doći do te teme jer ova kamera sve... Gle, čudo u realitiju si. Pa naravno, da. Ali isto tako sve te neke stvari nisu dešavale u realitiju i nemam uopšte potrebu, kao što je Sandra Rešić, na primjer, zaustavila da. Svoju temu koja se nije desila u realitiju. Meni se sviđa što si sad rekla da su se desile napolju, znači... Neke stvari, da. Sam rekla kakve stvari. Dobro. Tako da, što se mene tiče... Koliko ti kasni? Nećeš ti to da kažeš. Ne, meni ne kasni. Nemam potrebu uopšte se aludira na to. Ja, to što sam ja pričala sa Tarom, to su naše stvari. I apsolutno ja kao svoje drugarice mogu da pitam. Evo, sad ću ti reći, godine. Tara je ispričala Marku Đedoviću se. Đedoviću, možda ustaneš? Da. Šta ti je ispričala Tara, s kim je Maja misli da je trudna? O kome se radi? Koliko je kasni? Koliko se viđala? Ja trudna nisam. I šta? Evo, ono što, ja se ne mešam. Ono što mi je Tara rekla... Ja ne pominjem iz Medrava ništa. Ono što mi je Tara rekla na krevetu, sad jeste da je za čorbu pitanje i da Maja sumnja da je sa čorbom trudna. I za more sam. Ima ludilu kraja sunca. Čorbice! To nije tačno. Evo neka potreba. Toga se oglasio si na portal ping.rs ovog trenutka. I pročitajte šta je čorba. Rekao, ja sam najavio. Rekao bi da ću kasnije najaviti. Tu već staramo sada mogu najaviti. Slobodno, evo, slobodno. Tako je. Ja sa čorbom nikakve veze nema. Majo, zašto ti si ovdje, bila si prvo dve sezone Maja Istina. Ajde, malo si tu njega štitila, ali opet si bila Maja Istina do kraja. Zašto ne ustaneš i ne pričaš? Šta si pričala kad se već znaš šta si pričala? Pričala sam, ali ne želim da pričam o kome se radi. Znači ti nećeš sada ponavljati? Ne želim. Ok, to je tvoje lično pravo. No, naravno da je moja lično... Da ja položim računa nekom iz svog privatnog života. Čekaj, čekaj. Zašto sam ja dužna to da radim? Ne razumem. Ja sam rekao, sve možete raditi dok se ne vidi, kad se jebete, onda je gotovo. Do sada sve možete šaltati. Ali to nema nikakve veze sa kašljenjem nečega, aludiranje na trudnoću, jeste vezano za jednu osobu, to je tačno, ali da se radi vezano za te stvari, to ne. Čekajte ljudi! Čije je ovo? Okej, ajde Marko, si završio ti? Šta ti je rekla Tara? Tara, da je... Da, nešto je pomenula, nisam pošto je... Evo neka kaže Tara, da li sam jednog trenutka spomenula čovjek u seksualnom zizmu. Tara, ja te samo molim da budeš iskrena, jer meni je Tara malo pre rekla znaš o kome se radi, ja pojma nemam, naravno, znam nego neću, ja donosim tu informaciju. Pitao me da li mladi Buletić, rekao sam ne. Maja, ja smo pričala o nekom momku sa mora, nešto na moru, da je u nekog upoznala i pričala smo o čorbi. Ja nisam skontala da li u jednoj ili drugoj osobi. Nije mi ni rekla on konkretno... A ne može biti s mora kad je more bio, more se desilo u avgustu. Ne, neko koga je upoznala na moru. Ne znate vi šta sam ja pričala. Neko koga si upoznala na moru. Znači, neko koga si upoznala na moru, pričala smo o tom momku i pričala smo o čorbi. Ja pola stvari tamo nisam skapirala. Vidi se da ne umem da pričam o šiframa. Ja da umem da pričam o šiframa, me ne bi se šaja nikad provalili. Ne volim ovakve situacije, jebi ga. Pričale smo o čorbi, pričale smo o momku s mora. Sad, da li se u toj situaciji... Čekajte, čekajte, ljudi! Da li je ona meni u toj situaciji pričala o čorbi ili o tom dečku s mora, ja ne mogu da tvrdim. Sad si mi ovdje rekla, zašto kome priča i ja kažem ne. Spominjale smo čorbu i spominjale smo... Rekla si o čorbi, ja kažem, rekao, samo 10 dana i kasnije ti si rekla ne mnogo više. Ne, više treba 20 dana. Postoji snimak, ljudi, ovo je već izašao jer Tara je mislila se ovo ne snima. Pa vidjet ćete, što imam ja da, Bože, začuvaj. Ja, pričale smo o... Ja razumijem, ti hoćeš mi sad da zaključiš. Ali ja ne želim... A si pitala Marku Đedoviću? Ne, sad ste ga pitala šta da radim jer ne znam da lažem. I otvarala mu usta, nisam ispričala. Evo samo, Tara... Nimaneš, pitala me šta da radim, ne znam da lažem. Nije smo pričale jedna osoba, ali da li sam ti ja spomenula čorbu u seksualnom... Tara je rekla Marku Đedoviću i ja sam sad gledao. Ili čorbe ili onaj smora. Ne, rekla si ovako. Jesam ti to rekla, pa znam šta sam ti. Aha, šta je to, bra? Znam ja koja je reč, nego ne mogu da kažem. Ne, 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 neki dečko što ga je upoznala na moru. Nisam rekla da je na moru upala se. Tara, ne može da je kasni s mora, bila bi četvrti mjesec. Ne, nisam joj rekla da je kasni s mora. Rekla sam da mi je devojka pominjala čorbu i pominjala dečko koga je upoznala na moru. I da je sa čorbom. Ne, da je... Malo pre si rekla da nećeš da izgubiš honorar. Ne, rekla sam njoj da ne želim da dođem do toga, da moram da lažem. Ja sad nisam slagala. Tako je.
Ja mogu se zakunem u svog oca da ovo što pričam. Što si slagala onda, Marka? Ne, ja znam što sam njemu rekla. Rekla sam, ne znam da li konkretno mislila na čorbu ili na tog nekog smora. Znam što sam ti rekla na krevet, otvarala sam usta. Ne, rekla si da si se pogubila, da nisi skontala, a ja sam te pitao, jel sa ovim ti si rekla sa čorbom ovako i pokazala mi na smora. I neki smora, da ima i neki smora i da ne znam da lažem. Da, ali nismo pričali, kad smo pričali o trudnoći, nismo pričali o tim smora. To si rekla na kraju da si pogubila. Nismo pričali, pričala sam ti. Da ima neki dečko kog je upoznala na moru, da ima neki dečko kog je upoznala na moru i da je pominjan čorba. Dobro, to da, ali ne možeš biti trudna 5 mjeseci, bi bilo volki stona. Ne, nisam rekla da se jebala posle mora, da je dečko kog je upoznala na moru i dalje u njenom životu. Okej, rekla si, ali to nema veze. Okej, ajde čujemo sad i druge ljude. Prvi klip, Martara, izvoli. Prvi klip. Mić, izvini, pa ćeš ti sledeći. Drago mi, ovaj četvrtak znala sam da će biti bolji od srede, jer se tako videlo u sredu da su... Tiše! Da ništa nije prirodna, nikakva reakcija, tako da... Prvi klip je bio... Šta si ovdje čula? Nema veze. Čula sam u prvom klipu da je Maja rekla da je čista i da nisakim nije imala ništa, da je ispoštovala deo dogovara. Ne verujem da Filip baš zna o kome se radi, da zna celu ovu situaciju. Iako je slušao tamo. I ne verujem da bi, ako se to ispostavi, da bi mu bilo prijatno. Koliko god da nije on bio s Majom i da je napravio sve to sa Čapričkom i sa Dalilom, ne bi mu bilo prijatno. Ovako, drugarica... Svi znamo, nismo mutavi, je Maja. Da treba da stigne informacija verovatno od te osobe i kakvo je stanje na polju. Tako je. Je 19. decembra kad je, gle čuda, baš Maja i Slava. Onda videlo se Tara ovo što je rekla, pokazivala je koliko dana kasni Maja ovako i ovako ti je nešto pokazala. A ne, o što da pričam? Maja je pokazala tačno. Tako je, koliko dana njoj kasni. Nije to za to, nije to, stvarno nije to. Ne, pričale smo o jednoj osobi kada su se videle za taj datum. Nije stvarno. Ako ćemo da pričamo, ne, to stvarno nije. Da li sam ti rekla da su se te osobe videle? Da li ovdje ni 3 dana poremetili se hormoni? Kako mogu hormoni da se poremete za 3 dana? Mićo, izvoli Mićo. Maja će ustati, evo ovako. Maja će ustati i šta će Maja da kaže. Pa ja sam navikao da ona kaže. Nemo šta? Pa šta da kaže? Nemo šta da kaže? Ma Milane, ja sam rekla. Šta ti briga? Ti si prevarila. Šta te bolji kurac? Kažeš ko je zašto? Ja isto, ja sam joj rekao. Prvi sam mi tražio. Šta se brani? Pošaj mene, budalce mala. Ne, ovako. Kaži šta te briga. A što ja imam potrebno? Kaže, sine, šta te bolji kurac? Dobro, ako neće reći, mi će neće reći. Ne mora, mi će neće reći. Ja ne vrši pritisak, Majera, to. Tvoja nije obaveza, kažu uopšte. Nemoj reći. Ako si trudna, to je lično tvoja stvar. Ne pričamo, Milane, bre, o tome. Ja sam rekla taj datum kad su se te osobe videle. Ispričala sam Tari u šicama... U kom gradu su se videle? Jel u SD? Milane, vidi da ti kažem. Da ja te pitam, ako neću te odati. Okej. Onda znamo o kojoj drugarici pričaš. O Jeleni Pešiću se smetio. Ne, ne, joj, Mićo. Mićo, što pominješ neke ljude koji... Jesu, jesu, na taj datum su se vidjele, nema veze to nikakve sa zaista tim. To nije tema, jeste tema čestitka i da li su neke stvari možda drugačije. I jeste se radi o jednoj osobi, ali zaista to je... Ovu informaciju je unela Maja, a ne mi, tako da znate, mi nismo htjeli to za potenciju. Milane, Maja je htjela da bilo šta sačuva, ne rekla tada. Dobro, ali pokušali u šifru, međutim svi znaju napoju. Ovo je rečeno da se vrtila priča, ali mi nagađamo šta kako. Onda je to prema Tara na svoj način Đedoviću. Đedović je rekao ono šta on zaključio, šta on misli, šta on čuo. I sad čujemo ovdje demante. Ne, ali Đedović je rekao šta misli. Đedović je rekao šta mu je rečeno. Ali ovdje još nema prema... Mene je Tara celo večer ako govori, molim te, nemoj, molim te, nemoj. Milane, to je rečeno prije pola sata, nije to rečeno prije 15 dana, prije pola druga stvar. Ne može biti trudnoća, 5 mjeseci, Maja je bila na moru u julu, augustu, sad je novembar mjesec. Maja se s mora vratila 29. augusta. Ja došao... Jula. Dečko je na moru. I da o tom dečku smo pričale, ne da se jebala na moru. Onda ne vežeš to noću sa dečkom s mora. Ne, u tom razgovoru koji smo imali ovdje, pominjali su čorba i dečku kog je upoznala na moru, ne znam koja osoba. Ovdje pitanje... Pa nije na moru bilo! Osoba koja je upoznata na moru. Ne spominješ to sa čorbom. Treći mi ipak bežu kurac. Alo, Tara, ne mogu. Evo, Tara špija sve sve na mreži. Ja razumijem i Taru, Tara nije navika da odaje. Koliko ti čuvaš, šta je u 7 minuta? Ja bih volao da čujem i Cara.